Beograde, dobro jutro. Jutarnji program je ovog utorka sa vama punih 5 sati, sve do 12. Tu smo da vam pružimo sve neophodne informacije koje su potrebne kako za život u Beogradu, tako i za funkcionisanje u našoj zemlji. Počet ćemo naravno sa... Ostavili nama, evo i da čujemo prvog gledalca. Dobro jutro. Ti slušaj tamo što nam priča. Halo, dobro jutro, izvolite. Halo? Da, da, čujemo vas. Dobro jutro. Izvolite, dobro jutro. Interesuje me jedno pitanje. Šta se dešava sa kategorijom ljudi koja je na birovu? Znači, do sad to me potaklo pitanje, do sad slušam skoro svako jutro gledaoce koji pitaju za ovu penziju 4-5 hiljada pomoći, pa me interesuje šta se dešava sa ljudima koji su na birovu po 10 godina i više, znači ta omladina, koja ne prima nikakvu pomoć, to je plaća bus plus 1100, plaća zdravstveno osiguranje 2800, normalno da uzima, pošto ne radi od roditelja koji isto su na birovu su i ne primaju primanja, od takvih roditelja se traže pare da bi se mogao i bus plus i zdravstveno osiguranje uplatiti. To se dešava na Obilićevom vencu, biro za zapošljavanje radnika, i da li će nešto od toga i biti, da kažem, da li će se uvesti tako? Postoji, velike pare su date, obećanja prazna, garancija ističe. Stvarno ne znamo šta više radimo i kome da se obratimo u ovom gradu i ovoj državi za naše pare. To je stvarno sramota. Evo, mi ćemo proveriti. Pozivaju ljude da rade s njima, da sve ovakve ponude i ovako nešto, to je stvarno strašno. Emisija Beograd, dobro jutro. Znate da ovo vreme u 28 sledi pregled štampe. Evo ukratko ćemo da pogledamo šta sve novine pišu na naslovnim stranama. Počinjemo sa listom Danas, samo da se ja malo izborim s ovim novinama. Evo lista Danas za utorak 22. jul, naslovna strana. Imali odgovornih za novo zagađenje? To je bilo sve ovako ukratko za pregled štampe. Naravno, sami ćete odlučiti koja će novina biti ona koju ćete kupiti danas. A vi ostanite uz Studio B. Idemo zajedno uz Sportsko-rekreativni centar Tašmajdan. Gledajte vaš Studio B. Danas pre podne sunčano, ali popodne kiša i pljuskovi mogući. 27 stepeni maksimalna dnevna temperatura. Ono što ćete videti pred Vesti u 8 jeste četvorominutni film koji je Studio B za vas uradio, vezano za veliki projekat Beograd na vodi. I evo čućete i videti sve ono što vas je možda interesovalo, a niste mogli do sada to i da vidite.